Zdravo svima, dobrodošli na kanal Svet akustike. Evo me konačno posle malo duže pauze, možda neki 15 dana nisam snimao ni jedan video. Bio sam u velikoj gužvi, imao sam dosta i službenih i privatnih obaveza, a i nešto se nisam dobro osjećao, pravo da vam kažem. Sad je sve kako treba, Bogu hvala, i evo rešio sam da konačno snimim neke lekcije. Neki od vas su apelovali preko komentara da sednem i da snimim lekcije. Planirao sam inače danas to da uradim. Izvinite što ste malo čekali, ali eto, meni ovo nije primarna delatnost, imam i svoje druge obaveze. Trudim se da što više klipova snimim, da kad god mogu da snimim i lekcije i neke druge interesantne videe koji su u vezi sa gitarama i tako dalje. Ali koliko god mi vreme dopušta, ja se toliko i posvećujem ovom mom hobiju i snimanju videa za YouTube. Tako da, ali mogu da vam obećam da nećete više ovoliko dugo čekati. Tako da, bar ću ja da se trudim sad, uvek može da nešto iskrsne. Ovaj mikrofon da proverim, jesam. Uključen je, dakle možemo lepo da startujemo. Dve lekcijice, kratke, ću da snimim u ovom videu. Prva je malo jednostavnija, znači ovo su u pitanju vaše želje, znači vi ste tražili preko komentara ove lekcije. Prva je Đurđevdan, bijelo dugme, ona je malo lakša za sviranje, nju ću prvu, a posle Muštuluk od Harisa Džinovića. Ona je malo teža za sviranje zato što je begin ritam u pitanju. Pa ću da krenem prvo od ove lakše. Dakle, Đurđevdan iz E-mola. Meni makar odgovara da pevam iz E-mola. Može neko ko ima malo viši glas da podigne za pola tona. Naprimjer, iz F-mola da to peva. Mada iz E-mola je okej. Većini pevača će odgovarati ovaj tonalitet. I ritam je vrlo jednostavan, dakle. Dakle, neka spora dvojka. Možete tako, a možete i onaj klasičan ritam malo brži. Znači, tempo je isti. Ista je brzina pesme, samo što je ritam malo brži. Možete ovako. Možete tako. Što bi se rekao da čorba bude gušća, dakle da malo više gitare ima, ili možete ono. Znači, klasična dvojka, ili da malo date po gustini. Kako vam se više sviđa i u kojoj ste fazi učenja, početnicima će možda biti lakše ovako, znači dvojka, bas pa ostale žice, bas pa ostale žice, bas pa ostale žice. A onaj drugi bi ovako bio. Bas, gore, dole, gore. Bas, gore, dole, gore. Evo, pogledajte moju ruku pažljivo. Tako kod svih akorada. Dakle, kreće pesma E-mol. Znači ovako, ovde naizmenično kidam šestu i petu žicu. Odnosno, da, šestu i petu, da. I onda, kada udarite bas, krećete u pesmu. Kako biš idu, bože, proleće na moje rame, da. Znači, kada udarite bas, krećete u pesmu. Parole, dakle, parole, pa onda D-dur. Čena moje, G-dur, rame sleće. Ponovit ćemo. Proleće na moje rame sleće. Znači, bitno je da brzo od E-mola pređete na D-dur. Mada može i bez toga, možete i bez tog prelaznog akorda, ali bolje zvuči kao ta tranzicija da se odradi. Dakle, bas, proleće. Znači, već kad kažete će, mora na D-duru da bude. Proleće na moje, pa G-dur, rame sleće.
sleće, pa amol. Đurđevak zeleni, emo, leni, opet amol. Đurđevak zeleni, opet emol. Mi, pa onda dedur. Ili možete bez tog prelaza, znači možda se zadržite na emolu, ajde jednostavnija verzija. Leni, pa cedur. Svima H7, osim, opet početni akord, osnovni emol, meni. Emol, dedur, dedur, znači em, emol, znači bas. Emol, dedur, dedur, gedur, gedur. Amol, amol, emol. Amol, amol, emol. Cedur, H7, emol. Svaka strofa se tako peva. I onda idete refren. Refren ide G-dur. Hej, hej, amol. Opet emol. Evo zore, amol, amol. Emol, emol, amol, amol, emol, emol, amol, amol. C-dur. Hej, Đurđev dan je amol. A ja nisam. Opet C-dur. Sonom koju H7 voli. Idemo ponovo, pevat ćemo akorde. Znači, G-dur, G-dur, amol. Emol, emol, amol, amol. Emol, emol, amol, amol. Emol, emol, amol, amol. C-dur, C-dur, amol. Amol, amol. C-dur, H7, emol. Znači, kada to govori, kada krenete ono, hej, Đurđe, znači, tu morate malo da prema osjećaju. Znači, to je C-dur. Hej, Đurđev dan je, a ja nisam s onom koju volim. Dakle, prema nekom osjećaju, taj, kada treba sa C dura na A mol, otpevate malo to, sada možete malo više to, hej, Đurđev dan je, hej, pa možete na prazno, Đurđev dan je, pa onda A mol, a ja nisam s onom koju volim. Ili možete brzo, hej, Đurđev dan je amol, a ja nisam s onom koju volim. Ili, hej, Đurđev dan je amol, a ja nisam cedu s onom H7 koju volim emol. I imate ono, to neko voli da otpeva isto tu varijantu, ono, kada završite pesmu, možete to kao da ukrasite celu pesmu s tim, znači G-dur. He, he, A-dur, he, emol. Na, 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 popet. Na, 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 na. Znači ide G-dur. G-dur, G-dur, A-dur, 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 emol. Popet, opet. G-dur, G-dur, A-dur, pa može i A7. A7 bemol, na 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 na, sao, rama, bravo, bravo, i tako dalje. To bi bilo Đurđevdan, nadam se da bi bilo jasno. Ne zamerite mi, možda loše pevam, imao sam pre dva dana jednu svirku ovako, u krugu prijatelja, pa sam se malo i zapeo s glasom, još sam promukao, pa mi baš grlo ne služio najbolje, ali to nije bitno. Idemo sad na muštuluk. Muštuluk je malo komplikovaniji jer ide begin. Znači, ko nije savladao begin, imam ja poseban video gde pojašnjavam begin ritam, a imam i zamenu za begin ritam. Znači, savjetujem vam. Ja nemam mnogo videa, možda se setim i da stavim ovaj link, ali možda se i ne setim. Svejedno, pretražite istoriju mojih videa, naći ćete i video koji se bavi begin ritmom i video koji se bavi zamenom za begin ritam za početnike koji mogu da koriste taj ritam pre nego što savladaju begin. Neću u svakoj lekciji to da objašnjavam, dakle imam posebne videa koje se bave time. Dakle, ako me neko od vas sada u komentarima pita a kako taj begin objasni, dakle unapred kažem ima video i za pun begin i ima video za uprošćeni begin. Znači, Luisa Muštuluk, demol je tonalitet koji će odgovarati najvećem broju pevača. Od
sumraka. Dakle, ide demo, cedur, demol, do svitanja gemol. Živim ko car, cedur, do zadnjeg, pa bedur, dukata. Bedur možete ovako, njega hvatam ovako, nekako ovo malo, neki hvat koji meni odgovara za bedur, a možete i ovdje bedur. Znači ga adur, pa bedur. Dakle, ide demol, cedur, demol, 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 gemol, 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 cedur, cedur, bedur, demol. Dakle, od sumraka do svitanja živim ko car do zadnjeg dukata. Isto se tako peva, ono, nek znaju svi da ne želim, znači to vam je strofa. Znači, demol, cedur, demol, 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 gemol, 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 cedur, cedur, bedur, ili bedur, demol, i onda i drugu strofu i tako dalje. I kad je refren, refren gemol. Za muštuluk bi pozalatio, pa demol. Prvog ko mi bude opet gemol, pa opet demol. Javio da se kaje što si njegov, opet gemol. Njegova, va. Znači samo naizmenično, gemol, demol. Za muštuluk bi pozalatio. Gemol, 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 demol. Gemol, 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 demol. Da se kaje što si njegova. Pa opet cedur, la na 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 na. I onda bedur, i da si pogrešila, znači bedur, adur, demol. Znači, da se kaje što si njegova, cedur, pa, pardon, da se kaje što si njegova, demol, na, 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 na. Znači, da se kaje što si njegova, pa, na, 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 cedur. I onda bedur, adur, demol. I da si pogrešila. Gemol, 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 demol. Gemol, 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 demol. Gemol, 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 demol. Cedur, bedur, bedur, adur, demol. To je to. Znači, nije komplikovana harmonija, laki su akordi, samo ritam, taj begin može da se, da postavlja problem početnicima, kažem, i bez obzira na to ima onaj video koji objašnjava zamjer za begin ritam. To bi ovako bi. Ukratko. Ali detaljnije pojašnjenje ima u tom videu. Tako da je to, nadam se da ovo bilo jasno, da će biti korisno. Želim vam sreću u učenju ovih pesama. Uskoro će biti još videa i lekcija i ostalih videa koji se bave gitarama. Pardon. I nadam se da će ih biti uskoro. Do tada pišite, komentarišite, hvalite, kudite, šta god. Dakle, znam da ovo nije savršeno, uvek može bolje, uvek može još neki akord, uvek može još neki ukras, može i ovako, može i onako, kažem, svaku lekciju, svaku pesmu ja objašnjavam na onaj način kako ja sviram i pevam, kad to radim za sebe i za svoje društvo. Tako da, naravno, uvek može bolje. Dobro. Hvala svima koji prate moj kanal, koji pišu lepe komentare. Nadam se da im moje lekcije pomažu, zapravo obraćat ću vam se direktno, nadam se da vam moje lekcije pomažu u učenju gitare i potrudit ću se da uskoro snimim neki novi video s nekim novim lekcijama, zapisujem sve vaše želje i u skladu sa svojim vremenskim mogućnostima ću da snimam te lekcije za veliku većinu vaših želja, ne mogu baš za sve vaše želje da snimim lekcije, ali za veliku većinu mogu. Tako da bi to bilo to. Vidimo se vrlo brzo, nadam se sa nekim novim videom. Ćao svima!